mi tražimo hitnu smenu upravnika Ivana Svojića, jer nismo zadovoljni mi kao radnici njegovim upravljanjem pošti ovdje u Zrenu. A građani nisu zadovoljni, juče sam dobio informaciju i dobio sam dokument gde su građani, građansku inicijativu potpisa, sakupljanje potpisa, gde su predali i u gradsku upravu opštinu ovdje, overen je. Taj dokument doneli su u poštu. Evo, možete i da snimite gospodina koji je na prozoru non stop snima, to je gospodin upravnik pošte. Snima. Tako da, Vidi dobro! Ua! Ua! Ljudi, slobodno, iz cele priče, da ne bih duže, ova duga priča jedna koja traje od decembra meseca, od obustave pošte, znate i vi kad je bila i šta se dešavalo u toj, tako da je gospodin upravnik Ivan Svojić počeo da se sveti radnicima koji su bili u prvim redovima i koji su se borili za radnička prava. U pošti Zrenjanin sindikat ne postoji. Znači, sindikat radi za poslovodstvo otvoreno. Ja ne znam da li ima nekde u Srbiji da upravnik pošte, eto imaju u Kikindi, da upravnik pošte je u odboru sindikatu i da on upravlja sindikatu. Razlog za našu podršku, odnosno moju kao predsjednika sindikata Sloga, je ta što sam dobio poziv od naše prijatelje odavde, objasnili su mi cijelu situaciju, da su ovde mobingovani od strane upravnika, da im se već duže vremena dešavaju neke loše stvari. Istovremeno sam saznao da je taj upravnik i zamenik predsednika jednog od sindikata koji praktično ovde vedri i oblači i da su čak taj sindikat skupljao potpise podrške njemu, što je prosto potpuno najblaže rečeno sukob interesa. Ako ti kao predstavnik sindikata i jednog tog nevećinskog državnog koji vode kadrovi PUPS-a, Mira Petrović, Krkobabić, gde se zapošljavaju razne Tijane Ajfon, Željko Samardžić i tako dalje, oni su doveli poštu praktično do, ne samo do toga da su je upropastili, nego su eto sada počeli da postavljaju kadrove koji isključivo služe za plašenje i progon svih neistomišljenika. Jer njima služi kolektivni ugovor da bi se svetili radnicima pošte, da njima ne, pošto ga oni krše svaki dan, gde sam ja njemu dao pisanu izjavu i tražio da mi overe u delovodnom broju, kako se zove, overio mi izjavu, gde sam ja tražio da idem kod lekara, da me on držao 30 minuta u kancelariju, da me nije pustio da idem kod izabranog lekara. Dobar dan, ja sam inače suprug jedne poštarke, koja nažalost nije mogla danas da dođe, pošto je bolest, prošla je zebla, ja. Je bila kiša i to. Sad je na bolovanju i ja sam došao da podržim ovaj protest, znači, zato što žena svaki dan dolazi kući uplakana, previše posla, znači, nikad ne rade po 8 sati, stalno je to 9-10 sati, tako da 8 sati je plaćeno, čak i vikendom ide da deli poštu, znači, koja je ostala, pošto mora da se ispuni neka norma, ali ja smatram da to nije po PS-u. Ta norma i to što im neko daje, zadajem stvari, to je to. I sledeći korak, ako direktor pošte Goran Marković ne smeni u najkraćem roku Ivana Svojića upravnika, mi idemo ispred takosti jedan glavne pošte u Zrenjaninu. Ako ni tad ne reaguju, evo ja obećavam, obećavam za sebe, znači idem na najrigoroznije mere, a to je štrajk glađu ispred ove ovdje pošte. Ljudi su poplašeni da ne izgube posao, da sačuvaju, dosta je ljudi zapošteno novih, ali te ljude čuvaju pod staklenim zvonom. Tako da ih drže na istim reonima po
pola godine, godine. To su i veze, komšije, preko stranaka, preko sve to. Znači, tako ljudi dolaze sad trenutno, a mi stariji radnici smo ovde očigledno na grbu. Znači sam da ispoštujem i svoje kolege i da kažem sve u javnosti, jer druga opcija nije nama ostala da se, nemamo više kome da se žalimo, ne postoji ni jedan sindikat ovde su sindikati, znači, na njihovoj strani, na strani poslovodstva. Veliki je pritisak u pošti Zrenjanin i znam da je pritisak veliki i svugde u Srbiji u pošti. Ništa, ja sam prihvatio njihov poziv, oni su čak izrazili želju da pređu kod nas u sindikat, da ostavimo ovde podružnicu u Zrenjaninu. Ja sam toga danas ovde, zato što smatram da je ovo velika hrabrost ljudi, pogotovo danas u vreme korone, u vreme kada se ljudi plaše za svoju egzistenciju i svoj posao, da organizuju jedan protest i da se okupe na ulici i na neki način bore za svoje pravo. Da li ima ovakvih slučajeva i u drugim poštama? Iskren da kažem, ne znam. Mi u pošti imamo registrovan sindikat, ali nažalost mi nismo bili ni ciliti vlasti, ni rukovodstva i nemamo ni mogućnosti na neki način da dođemo do nekih pravih informacija. Svugde se ovo dešava što se dešava u pošti, znači u svakoj drugoj pošti se ovo dešava. Ja nisam više teo da idem pognute glave na posao, zato sam je odlučio ovo javno da kažem. Ima tu dosta kolege iz Zrenjanina na koje su došli naši radnici, kolege, tako da, ali svi su uglavnom preplašeni, poplašeni, a mi sa njima nema šta da pričamo, mi smo njima sve rekli što smo imali da kažemo, a to što oni vrše pritisak na nas, da mi njima ne smemo da kažemo neke stvari, to je već do njih, nije do nas.